Ćao svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Kao što samo naslovo kaže, ja sam kao poklefiličar. Bilo mi je potrebno dugo vremena da vam to kažem, ali ja sam kao poklefiličar. To je stanje uma kada ste ludi, ludi u potpunosti, potpuno ludi. Šalim se. Koklefilija je jedan lep hobi koji se naziva sakupljanje privezaka. I ja sakupljam priveske odavno, ali nisam nešto sakupljao aktivno, tako da nebitno. Ali to je, mislim, imam negde oko, lupam, 150 komada različitih privezaka, ali nisam ja to nešto baš zaluđenik, mislim, jesam zaluđenik, ali kad mi neko pokloni ili volim da, retko volim sam sebi da kupim, uglavnom, sakupljam kada mi neko drugi pokloni i to me veže za neki važan događaj ili kad ja idem tamo, tipa prvi put ću da idem na primjer u Tunguziju i onda kupim tamo privezak i onda kad ga imam tu sad rado se sećam da sam tamo bio. Tako da sad ću da vam pokažem moju kolekciju privezaka, znači to se naziva kopoklefilija. To je hobi sakupljanje privezaka, tako da želim da vam pokažem koliko ih imam i šta znam, možda vam se neki svidi, da vam pokažem, bukvalno svaki znam ko mi ga je poklonio, kad mi ga je poklonio i tako da to su neke lepe uspomene. Sad ću da vam pokažem svoju kolekciju. Dakle, to je ta neka moja mini kolekcija, ispravi se bre Medelina. To je ta kolekcija od nekih na stolu, trenutno je ovde stalo nekih pa oko 100 komada, nisam ih brojao, imam još, ali da bi se videlo otprilike šta tu sve ima, nisam ih stavio na sto. Znači svaki ovaj privezak je bio poklon od nekog ili sam ja bio tamo pa se sećam, svaki me veže za neku uspomenu. Tako, na primjer, da vam pokažem ovde imam neke zemlje, na primjer Italija, Španija, ovo je Austrija, ovo je Grčka, ovo je isto Austrija, ovo je Turska, znači Istanbul, ovo je Grčka, Krf, ovo je Crna Gora, Italija, Crna Gora, Španija, Budimpešta, države lupam i gradovi, nisu samo države. To je sve strano, ovo je takođe iz Austrije. Ono što želim da vam pokažem su neki specijalni, na primjer ovaj Gustav Klimt, Gustav Klimt iz Austrije, ovo je kupljeno u Beču, tu je ta neka slikica, tu se stavlja slika, znači jako je lepo ovde imate kao ogledalce, a ovde stavite sliku i to je, mnogo mi se sviđa tako nešto, na primjer, takođe jako mi je lepo ovaj s ovim kockicama, to sam kupio u Innsbrucku u Austriji, kada sam tamo bio sa nekim, nema veze, šalim se, kupio sam ga kad sam bio tamo, bio sam, hvala Bogu, tamo u Innsbrucku, da budem ja negde, uglavnom se ovo sve dobio, znači ja ovde nigde skoro nisam bio, sve sam dobio na poklon, ali u Innsbrucku sam bio, takođe ovaj mi je mnogo lep. Ovaj nisam ni otpakovao još, ali to je neki anđeo, isto je tamo kupljen, mislim da vam je kupila sestra iz Nemačke. Ovde imam neke naše gradove, a ovaj je najbitniji Kladovo, ja sam odatle, tako da fashion profession. Tu ima Sokobanja, Majdanpek i tako to. Uglavnom, svaki privezak ovde u ovoj kolekciji ima neki značaj, ovaj isto. 100 godina kad sam bio u Grčkoj od Solunskog fronta 2018. godine. Znači, fashion profession. Tad sam kupio i ovu papuču, na primer, iz Krfa, iz Grčke. Ovo mi je isto cool. I Istanbul, znači Turska. Onda šta sam vam tu svašta nešto rekao? Da, jesam, ovaj isto je mnogo moćan. Iz Austrije, to je ona kraljica Sisi. Beč, znači Vijena. Taj mi je mnogo lep, onda najviše isto me oduševljavaju ovako neki, imam na primjer ovaj kompas, on je mi se isto mnogo sviđa, onda ovo je isto mnogo moćno, to sam dobio u Nemačkoj, znači u Nemačkoj nisam bio, nego su mi ga poklonili, vidite imate ovde biber, so, aleva, paprika, kari, sos, paprika, on ne znam šta već tu piše, salc, biber i tako to, mislio sam da je sve fake, u stvari jednom sam otvorio, to može se otvori, zapravo to stvarno bi moglo se nositi kao privezak, otvorite i stvarno je so, znači probao sam, ovo belo je stvarno so, tako da mislim da je ovo aleva paprika i to, ovo je mnogo cool stvar.
Takođe sviđa mi se nešto ovako, imam i ovaj metar, na primjer, imam ovo što ima libelu, znači metar i libelu, da vidimo da li sam u libeli, op, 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 nisam očigledno vučen na jednu stranu, ali nema veze. Znači ima ta libelica, ima svašta nešto, ovo sam na primjer pravio sam, ovo sam isto sam napravio, ovo je iz kinder jajeta, ovo je iz kinder jajeta, znači ovo baš i ne stane u kinder jaje, ali ovo je ono jumbo kinder jaje, znate, kad sam dobio sad za novu godinu, sad za novu godinu sam ga kupio sam sebi. Bio je ono jumbo i onda dobijete nešto veće. Ovo sam dobio, ovo je isto mnogo moćno, ovo sam kupio kad sam bio u Verglu, Vorglu, Innsbrucku, ne znam, bitno da je Austrija, pamtim po ovom šeširu. I tako nešto, na primjer, ovo je isto je Fashion Profession, to sam dobio od neke ženske. Uglavnom sve su pokloni, pokažete samo prstom na nešto i ja vam kažem, na primjer, ovo kad sam bio drugi, treći razred, kad sam bio šahista veka, veka dobio medalju, ona se kači obično oko vrata, ali sam ja modifikovao da se kači kao privezak za ključeve. Onda ovo sam dobio sad skoro od sestre. Svaka je čast, ovo me oduševilo isto, to je onaj metrić. Onda, na primer, ajde, nemam pojma koji da još uzmem. Da, ovo je isto veoma bitan, ovo sam srednju školu završio, Sumarska škola Kraljevo i tako to, da vas ne davim, uglavnom, to je jako lepo. Kogod hoće, želi, možda mi kupi privezak i da mi ga pokloni, šalim se, znači, baš ih ima dosta i svaki ima poseban značaj ukoliko želite nečeg da se setite. Tipa nemam pojma da sam bio, da, ovo mi znači da sam bio baš 2018. na moru tamo na Krfu i tad je bilo 100 godina od Solunskog fronta. Tako da, eto, to je ekstra i ovo isto mnogo me podsjeća. Ovo je Innsbruck, u Innsbrucku postoji neka kuća, vidite, to je ova kuća. Ona baš zapravo tako izgleda i ona ima zlatan krov, obezbeđenje neko tamo, brate, a i visoko je, ovaj krov je baš visoko na nekoj zgradi, nije cela kuća zlatna, tamo je zlatna samo taj krov, ali kida, koliko je dobro, znači baš i to me podsjeća na tako nešto, na primer, i tako svaki privezak ovde ima neki značaj, znam tačno ko mi ga je poklonio, čak, he, brate moj, tako da, eto ga, ja se bavim time. Vrlo lep hobi, mogu da vam kažem, ovo sam sad skoro uzo, dobio iz Coca-Cola, skupio one čepove, isto je mnogo lepo, ovo ću da poklonim nekom. Tako da, eto, to je moja neka mini kolekcija koja, imam još privezak, a nije sve stalo tu, tako da, ajde da vas ne davim. Pozdrav od druga Bobana, buć!